Marka i Kačavedu, kako su iznosili teze, šta bi moglo biti, ko bi moglo biti. Ti si rekao ovako, ja sam čuo kako je Matora izdala tri vrste priča ovde u kući, i znao sam da će to doći na red. To niko u kući mi je spomenuo, jedino ja. Evo, ti skačeš, upadaš meni u izlaganje. Ne, nego, brate. Nije te niko pomenuo. E, Matora, upravo su ovo stvari o kojima sam ja govorila. A meni Matora nikad nije pričala, ne prebacujte na Matoru. Evo. Ne prebacujte, ne spirujte, glupi ispadate, ispadate smiješni. Ajde, pa dve. Kad si me ti pitala za klimanje glavom, za koje ti ja kažem, ako sam klimnula u trenutku da je Marko izgovorio, ja sam rekla da si ti rekla. Ne, to je moj zaključak. Ako sam klimnula glavom, rekla sam ti. Kaže Matola da je to povredilo. Marko je prvo u besu rekao ovako. Meni je Milena danas rekla da si ti rekla da si znala neke stvari. Ja te pogledam ovako i ja ti kažem, Milena, ja ti rekla, ti ovako klimneš glavom. Posle te kad je... Čekaj, Anđela. Ne, posle te kad je otišao Marku u šonu. Stani, stani. Ja sad znam. Ja sam ti klimnula glavom, sačekaj. Kao što često klimem, sačekaj. Znači, na to sam mislila. Onda je Marko rekao... Ti si se ispravio i rekao, nisam rekla, jer nisam rekla da si ti rekla. To je moje lično mišljenje. Situacija u kući kako se odvija, ne znam da li si primetila. U tom trenutku prvi koji je reagovao je Marinković. E, to su okolo, meni je to Milena rekao, ja to ne znam, meni to niko nije rekao. Ono što ti ćutiš sve vreme. A Marinković je od samog starta, kad je ušao u kuću, govorio o tome da tebe Đedović ne brani. Kao Čavenda tu, idi mi i dođi mi. A poenta priče je koliko puta smo pričali da ja tebe ne branim, nego da je to moj lični stav. I da si ti Pera Perić, moj stav bi bio isti. E sada, mi smo razmatrali nakon Bojanine izjave, Marko, možda pretpostaviš kako je bio raspoložen. Ne, razmatralo se zašto, ko i kako govori u kući, kome je u cilju ovo, a ja sam te seti se napominjala. Morate da znate da ja ono što sam rekla, imam prava. Ljudi, morate da shvatite. Evo, samo ću vam reći jednu stvar. Ja u svađi iznosim šta ja hoću kako ja hoću. Naravno. Sa strane ne idem da pričam. Jedino što može da se da za pravo, zato što provodi vreme Marko sa njim, da se kaže da eto tad kad sam to rekla da sam aludirala, ali nisam. Možete da kažete eto tu da sam se ogrešila. Ostalo što se tiče, Anđela, to jeste moje mišljenje. Zbog njegovog, ja sam lezbijka pa imam seks s muškarcem. Anita bila sa mnom pa voli muškarce. Mislim i smatram da Anđelo ima u sebi to. Zbog priče i zadruge jedan, pre nego što sam došla. Zbog njegovog ponašanja, zbog biseksualki, zbog svega, zbog njegovog ostrašćenja. Ponaša se kao pravi biseksualac. Koji nikad ne bi to priznao. To je moje mišljenje. Od uvek bilo. Od zadruge jedan. U redu. A evo, drugačije si pričala o zadruge 4-5. Da evo, došli smo upravo u ovakvu situaciju, da ja mislim da određeni ukućeni će da likuju. A Marko je, ti znaš bolje nego ja, od samog starta govorio da hoće mimo vašeg odnosa da ostane indiferentan, što je i radio. Kao što sam ja bila dobra i s Bebicom i sa Zolom i Smiljanom, a nigde nikog nisam olajavala, guzila se, evo njih troje pa ne kažu. I Đedović je to radio... Ne mogu ja da se tražite od mene da se pomirim. Ne! Možete da pričate što hoćete. Ja mogu da lažem ovdje. Ne mogu da stvarim da neko koga toliko znam da ga vidim, brate sa Nitom. Ne mogu i kraj priče. I čao priče. Ne mogu da stvarim neko ko me je to i to je to. I kraj priče. Kraj priče. Zašto Matora? To ne kažeš. Izvini Milena, sad ću dodam na drugu temu, vi nastavite pa ako budem... Nije blago, ja sad izgorela. Ne mogu i kraj priče, ako je vama normalno jedno. A gde sam ti ja tu? Ti si ti. Gde sam ti ja tu neko kog stavljaš po strani odjedno? Šta misliš? Matora, zašto bi Anđelo, evo vi znate za Anđela, ja su to nemeđu... Zato što se po njemu piti, bre! Daj, dobro, ono će dokaže da su svi pederi i ostalo, a samo i on dokazan i peder puši u kura. Dobro, ja ću se... Šta? Što Matora to zna za Đedovića, to zna ceo narod. I za tebe zna, zna i imena. Da daju imena, glabo si Đoku. Glabo si Đoku po kafićima. On mi nije bitan. Glabo si Đoku, ovo nije ta tema. A da nije sad bitnije da raspravimo o prijateljstvu. On i onako nema šta da izgleda. Ali onako nema šta da izgleda.
Vratimo se na temu vašeg odnosa. Naravno. Ivane, ovete što ste rekli, do duše nema šta da izgleda. Ovo, etiketirati ljude, to vi samo ovde umete kako vi hoćete. I onako nema šta da izgleda, što si sam rekao. E, ali sad, ja, to si sam rekao. Hoću da se vratim. To si sam, samo sekund. Ovo što si sad rekla, pozdravio te Šadi. Ovo što si sad rekla, ovo što si sada rekla, ja ću sad samo tebe jednu stvar da pitam. Da li se u Zadruzi 4 dešavala slična situacija? Da. Djedović kako s mosta zbog muškarca. Jesam. Da. Se napolju pisalo. Jesam. Jesam. Godinama. Čekaj, čujemo sad ovo. Pa ću... Marija Kulić ti to kada... Pisalo se i da su Jeleni, da je Jelenija imala dete, bila Jeste. Trudna s gradonačelnikom, pa ništa. Gdje to pisalo? Bila trudna. Bila trudna s gradonačelnikom, pa da si abortirao. Ajde, to ću da mi dokažu. Pisalo. U kojim novinama? Poslaću vam. To nigde nije pisalo. A meni će sve u lično dokaze. Pa ne kao si pisalo. Dokaze da je pisalo. To sam ja napravila sa dobro. Tako je. Marko, pomeša se čini. A zato ti popušio kurac u WC u Šadiju. Hajde se vratimo na vas. Evo za napraviti. To ima. Pa je. Ti mi pokažeš jednu svoju ženu za 10 godina. I kad ti pokažeš kopilota, ona gradonačelnika i papira od abortusa. Da. To ćeš da nam... Ja vam. Kažu da je bilo na portalima za gradonačelnika. Ma kakvi, bre, nemojte vi meni na portalima. Evo kažu. A jedina stvar koja je bila u novinama, ne portalima, je da sam bila sa tim čovekom, sačekaj, a za to sam tužila jedan neportal. Dobro, to su portali preneli. Otkud oni znaju da se ti tužila? Pomešali ste dve priče, malo ste se... Ima na portalima za abortus, to sam video. I Alen je sve najbolje priča. Ne, nikad. Sve najbolje. I to si pobrkao skroz. To je sve najbolje. Pa nema, kako ima? Šta nema? Šta? Pa to svi znaju, ja čito... Dobro, pa znaju za tebe kako piše ponovno. Kako ja ne za ponovno? Ja znam da je Miljana njemu to govorila. Ja znam da se ja njemu sviđam, zato ne. Znam da je Miljana mu rekao. Ja znam da se ja njemu sviđam, zato nema seks. Koju ti kao... Marko! Ja znam da mu se sviđam, ali to nema da... Bolje da kažete da svi znaju napolju, da si ti znao za Mateju. Za Mateju. Da si zato... Čovek obleće u Uroša Rajevića. Gurao da uđu njih vezati. Ko? Čovek zaljubljen u Uroša Rajevića. Bolje to da kažem. Njegov ti... Pre tri dana ga ovde spopada Juri kad dobacuje mu. Čovek zaljubljen u Uroša Rajevića. I ti u mene! I ti u mene zato skačeš kodra novan! Ali Marko ima pravo da se zaljubljeno. Teško da možemo. Teško, mnogo siru, jedino stvar od sebe koju mogu da dobijem je seksa ako me ujede. A ti da nemaš ni jednu devojku. Da. Kad mi budeš pokažu jednu svoju devojku, možemo da dobijemo. Prekidamo temu. Ovo me etiketiranju. Pričamo o Matoroj, Đedoviću, Kačavendi. Gde Kačavenda? Nema šta da izgubi. Nema šta da izgubi. Slušaj, Marlo. Ajde. Zato što si Gejtić, Marlo. Uvrlo si me povredio. Dobro, ajde, izvoli. Po crvenele se derem ko jarac, zato što ti nisi normalan. A ti si po crvenele skoš. A ti nemaš šta da izgubiš. Za Mateju niko nije znao dok Mina Vrbaški nije iznela u emisiji. Goodbye, Charlie. Da smo svi saznali i ja li ću. Čekaj, sedeti sa nulom. Interesantno je kako napolju baš svi pišu. Evo, već je problem sedeti s nulom nego sedeti s kvalitom. A što je meni Mateja rekla da on nema veze? Zato ćeš da budeš dokada. Ja, kako je tebi da verujem? Dok pokazaš ti prepiske. Imam prepiske. Mateja može da kaže što god hoće. Mateja može i da zaštiti nekog, pa devojka... A prvo kad se čula sa Minom, hvala, pričala... Devojka nije htjela da uđe ovde. Ja verujem da je Matej ponuđeno da uđe ovde. Super, hvala mi stana ovo. A kako je onda ovo sa Anđelom? Navešte na koje Matej bilo ovo ponuđeno. Ma, voli me uva za Anđela, pre to je se priča napolju i svi kažu da si sve znao i da je ti ovo bilo idealno za realitiju. Okej, ali to nije tema, ajde da se vratimo. Okej, s tobom se slažem i ti si mi, ti si moja drugarica. Što će Matera da vidi kada izađe. Milan može da kaže i jeste i nije, a Matera kad izađe uveć. Ima u kuriru, piše sam. A Matera je kad je došla... Evo Milan je rekao u kuriru. Ima, u kurir je pisao. Aha, ima u medijima. Gde se nije tužila? U kuriru je pisalo. A ko je priča ove dve? Portal, gde za abortus? Molim? Da si abortirala. Sa kim? Ne znam to. To nije tačno. Eto, vidiš da je pisalo, ti napadu. Eto, vidiš da je pisalo. Pa naravno da nije tačno. Evo, okačite. Evo, pozivam sve grupe. Prvo. Evo,
Evo, ne moraju, nemam ja. Evo, od vas, od Neviđene armije, nek stave taj papir od abortus. Zavis kurir. Marko, ne uzbudi se oko nebitnih ljudi. Samo Milan dogovor. A ti si malo pre rekla da nije tačno. Milan je voditelj, pa samo njemu dogovor. A ti si rekla da nije tačno, Jelena. Milane, jedan tabloid koji je napisao priču... Ovo si rekla, ali su preneli. Je tužen i ja sam njih dobila na sudo. A sada da ti kažem koji je neću, jer ne želim da im dajem na marketingu. Evo kaže u kuriru prosto, pisalo. Ali ću ti reći kada izađem. To je na portalu. Nije tačno, nikad kurir to nije pisao. Ja ništa ne lažem ja, evo, ukucajte sad sine pa nikad, kuriru. Pa dobro da tužim i njih onda, lepo pa, si tuži, ako ti imam rok? Pa vidiš da piše. Jel imam rok? Pa ne znam ja, to ja sam rekao. Eto vidiš da piše, tako da, toliko o tim istinama. Znači sve je istina što ću ti sve kad izađeš. Nisam rekao da je istina, kako ja mogu da Pustite se vi tih priča šta vama odgovara. Pričajte vi o tome. Ali ovo ne piše nigde da je skako s mosta. Ko ima vama? Pa ja to čula u realitiju. Ja čuo da je to Miljana rekao. Pa ja čula u realitiju da je skako s mosta. Isto tako čula u realitiju da sam abortirala. Tako to isto sada za Marka za može da se kaže pisalo. S kako je smosni kurir sada napisao. Nije napisao. A što da ne napiše? Nek piše šta me briga. Jel vi znate da sve što se izgovori u realitiju prelazi na portali? Ali tebi su samo... Ti mi objašnjavaš. Ne, ma boli me dupe. Oprostite, ja sam više student novinarstva, pa onako malo ovo je, nešto znam. Ovo je samo... Izvinjavam se svima koji to nisu, toliko, ja sam bila student. Toliko o istini koju da pričaš. Okej, evo piše. Ajde se vratimo na odnos. Žana! Evo, sve što izgovoriš u realitiju mogu da pre ne su portali, a ne znači ja da je sam sve rekao, izgleda. Žana, moramo se vratimo na odnos Marka i Matore i... Kako ja nisam videla u sebi, a ti vidio? Kako nisi, evo kaže da ima. Što me nisi obavestio da znam neki kažu da ima. Što me nisi obavestio? E, pa Milane, trebao se da me obavestio na vreme da znam. Kad izađem poslaću ti linkove. Pa ovo što je Marko video umeđu vremenu na portalu. No, da se vratimo na ovo, okej, dokazano da lažete, piše u kuriru. Ali... Evo, još milion. Milion. Radio si u evo, radi si rekao, a nisi u prošlom vremenu. Aha, ne. Okej, okay. Ajde se vratimo na Matoru.